Kupio sam ukletu misterioznu kutiju sa zabranjenog sajta. U ovoj kutiji ljudi su pronalazili neverovatno strašne i čudne stvari. Nisam hteo da naručim ovo na svoju adresu, tako da sam mu rekao da ostavi tu kutiju kod kuće gde niko ne živi i koja je neverovatno daleko od mesta gde ja živim. Evo nas sada na ovoj lokaciji gde bi trebala da bude kutija. Kao što možete vidjeti, ovde niko ne živi, nisam hteo da naručim kutiju na nečiju stvarnu adresu. Ali... mislim, ja ne vidim, ovdje nema ničega. Očekivao sam da će bukvalno ovako negdje ostaviti, ali je... nema. Kontam nećeš dobiti to ništa što si naručio? A ne, vrate, nema mi to govoriti, platio sam je toliko puno, nadam se da će biti ne... aha, što je ovo? Čeki, ovo, neko pismo. Jaj, pogledaj ovo. Tvoja kutija se nalazi ovdje i pišu određene koordinate. Pa izgleda da je zapravo ipak dostavio ovu kutiju. Ništa, hoćemo da odemo na ovu lokaciju onda. Ajde. Evo sada gledam u telefon, došli smo na lokaciju i već sam pratio par strelica, evo još jedne. Čujem je vjerovatno sigurno ovo ostavio za mene, da možemo da nađemo ovu kutiju. I sad shvatam zašto on to zapravo sakrio, zato što je bukvalno je bilo ko mogao da je uzme. On tamo je negdje sakrivena, mada ko zna, možda i nema kutije. Možda. A što ima u kutiji? A možda, možda je nešto skroz drugačije, nadam se da... ne znam koliko ovo pametno da radimo, ali nema veze. Evo još jedna strelica, to znači smo na dobrom putu. Već smo malo dublje u šumu ušli, mada ovo nije toliko daleko od one prve lokacije. Evo još jedna. Čekaj, je li ovo? Uuu, evo je, evo je, evo je. Joj. Znaš da ne znam šta da radim s ovim, ko zna šta je unutra, bre. Uuu, jako je teška. Je li zvecka? Da, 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 pune stvari, slušaj ovo. Dobro, nije eksplodirala. Mislim da ne treba ovdje da otvaramo, mislim da treba da se vratimo kući, zato što mislim da je tako bezbenije, a i ko zna, taj lik koji je to ostavio, možda on ovdje negdje blizu. I evo nas, konačno smo stigli do moje kuće. Evo je kutija misteriozna koju sam naručio s ovog sajta koji je zabranjen, ne smete, znači nemojte ulaziti na njega, ne preporučujemo, ja sam bio nevjerovatno pažljiv, možete dobiti razne viruse od toga, ne treba da se ulazi, a kamoli da se nešto naručuje. Ova kutija je veoma teška, a platio sam puno para, tako da se nadam da ću dobiti možda čak nešto što mogu da koristim ili neki ukras, stvarno nemam pojma šta da očekujem. Šta misliš šta će biti unutra? Može biti bilo šta, čovječ. Mislim da će biti nešto opasno, nadam se neće. Ajde da krenemo da otvaramo kutiju. Šta je to? Čeki sekund, čeki sekund. Ovdje ima gomilu stvari, ljudi. Ovo možda smijem da pokazujem na YouTube, pogledaj ovo sve. Pogledaj koliko stvari ovdje ima. Ima ovo neka zelena, lažna trava koja pokriva sve ovo. Baš ima stvar. Okej, šta, ovo je neka prva stvar, pogledaj ovo. Ovo je neki rog, šta je ovo, ali previše mali da bude od nekog... šta, od čega ovo može biti, jako je... jako je tvrdo. Jel boli? Hvala. Joj, jesu to najgore oštari, neko stvarno može se povredi, no napišite... Ko je to životinje, šta misliš? Nemam pojma, baš sam krenuo kažem da napišu u komentarima šta misle, od čega je ovo. I pravo je. Čekaj, ovo neki... nerealno, nerealno. Baš me zanima, zamisli... Šta još ima, šta još ima? Da vidimo, ima jako puno stvari. Ovdje ima neki delovi papira, čekaj, ili ih ima? A, ima ih puno. Možda neka poruka. Da, jest. Ovdje ima neki papirići na kojima pišu neke stvari, ovdje piše samo ti. Ovo je bukvalno nekakva misterija, ja nemam pojma šta je ovo. Krenut ćemo, zapravo ću samo sve stvari koje izvadim odavde ću da stavim na ovaj sto i onda ćemo na kraju vidjeti da li to ima bilo kakvog smisla, pošto ima baš puno ovih papira. Ja, ovo je neki teletabis, ali je izlepljen selotipom, šta ovo može značiti? Jel znaš kako se ovaj zove? Ja nemam pojma, ovo je... Po. Jel ovo po? To je po. Čekaj, moram da ga... zašto bi mi ovo ikada dao? Ali da se neće iscepati, da skidam ovo uopšte. Skidaj, skidaj, da vidimo, možda ima nešto. Da, možda je stvarno nešto sakriveno unutra. Šta, zašto bi ovo uradio? Jadan pom. Šta je on skrivio? Ili ima još teletabisa? Bilo bi smješno da ih ima sva četvorica. Pogledaj ovo, pogledaj ovo. Evo ga, ovo je druga stvar koju smo izvukli iz kutije. Za sada ovo nema nikakvog smisla, ovo su samo mali igračka teletabisa i neki rog, možda ovako treba da se povežu. I neki papirić na kom samo piše ti. Ima baš puno ovih papirića, čekaj. Brate, sam ja lud? Jel ovdje piše Xeonida? Mislim da piše. Kako on zna moje ime? Ali ja mu nisam rekao da sam ja... šta? O, sam je malo...
Ovo je baš ono neprijatno čak. Tik se oni da možda se nekako spaja, možda čak i spajaju nekako, nemam pojma. Vidjet ćemo na kraju šta ovo treba da znači. Ali kako on zna moje ime? Možda zna i to je. Šta je ovo? Fuj, šta je ovo? Pogledaj koliko je prljavo. Nisam ga otvorio, da ga otvorim. Malo se bojim iskreno, šta ovo može biti? Šta misliš, šta je ovo? Neka bukvalno, su neke zemlja, šta ovo treba da bude? Pogledaj ovo, odvratno, ovo je toliko dugo stojalo. Evo neka tegla od meda, da otvorim ovo. Otvori, ajde, vidimo kako miriš. Ovo je zapravo samo čaj. Poslao mi je čaj iz nekog razloga. Zapravo baš lijepo miriš, evo šta ti misliš? Dobro je. Eto, dobio sam nešto što možda zapravo mogu da koristim, mada ne bi baš verovao ovome, možda i ne treba pijem, ali miriše kao normalan, običan čaj samo. Za sada smo dobili čaj, dva papira, rog i jednu igračku Teletubbiesa. Ovo uopšte nije povezano. Ću, šta je ovo? Ovo je zapravo prekul, šta je ovo? Pogledaj, ovo su neki minerali, ovo je neki dragi kamen. Baš me zanima kako se ovo zove. Ima jako čunu, neko koje je lepljivo, šta? Ovo ću bukvalno da stavim na policu. Ovo je možda zapravo vreno, možda košta puno para, ko zna. Izgleda baš cool. Ovo je definitivno najbolja stvar koju smo dobili za sada. Možda zapravo sve pare koje sam dao su otišle samo na ovaj jedan deo. Možda je baš staro. Moguće. Ali jako je nekako je lepljivo, bukvalno. Šta još ima? Šta je ovo? Je li ovo neki duh? Ovo je neki duh mačke, ali ima jedno oko. Ha! Baš creepy. Ova osoba jako voli igračke za sada, izgleda. Šta je on? Nije neko koje je čak slatko. Šta piše ovdje? Ne mogu ni da pročitam. Ali ima napravljeno od plastike. Da, interesantno. Šta je ovo? Ovo... Neki... I ovo isto neki kamen, ali je... Ovo je neki metalni deo, ima neki crveni kamen iznutra. Možda se povezuje nekako s ovim. Šta misliš, šta je ovo? Šta ovo može biti? Mislim da je to metar, glupane. Ovo je zapravo samo metar. Ovaj čovjek mi je poslao metar. Dobro. Mogu da izmerim svoj 100 sada. Kako je ovo cool! Ili je skroz jezivo. Gledaj ovo. U staklu je šta? Ko je ovo uopšte buba? Misliš da je to prava? Pa izgleda mi kao da je prava, jel vidiš? Izgleda nekako previše realistično da bude. Ovo je bukvalno neki ukras. Gledaj kako je srebrne od gore. Ovo isto možda košta... Ne znam, ovo možda mogu da prodam za puno para, ko zna. Ali izgleda cool, bukvalno bi ovo držao u sobi. Šta misliš, s kog dela planeta je ta buba? Ne znam, ali nije odavde sigurno. Pogledaj, ovo nisam u životu video ovako nešto. Ovo sad postaje veoma čudno, zato što gde ovo možete da nabavite u svetu, ovo nema ovde kod nas. A on je napisao Xeonida i ti na našem jeziku, znači on zna. On je čak možda i odavde, nemam pojma, kako je ova osoba, ko je meni ovo zapravo poslao? Nije ni čudo što je ovaj sajt zabranjen, pogledajte kakve oni stvari prodaju ovde. Valjda neću dobiti neku kletvu od ovoga, ovo bukvalno izgleda ukleto. Okej, imamo još jedan ovde papirić. Što piše na njemu? Ovde piše sledeći. Sledeći. Hvala ti što mi govoriš ove stvari. Kako on zna moje ime, šta znači ovo sledeći? Ti sledeći Xeonida. Šta? Ovo je neka futbalska lopta, igračkica, ali ima ovu neku ludu facu. Jo, fuj. A ovo izgleda samo obična lopta, iako je ima ovu smešnu jako facu, mada, ne znam, u kontekstu ove kutije mi čak ni ovo nije više smešno. Okej. Ovo sad, ovo je malo jezivo. Ne znam da li ovo treba da diram, čekaj. Evo, izvadit ću ovu kao travu, pošto neću da diram ovo rukom. Čekaj sekund. Da mogu uopšte... Ovo je bukvalno neki totem. Ja se s ovim stvarima neću uopšte da se zezam. Nemoj ni ti odirati. Ne, beži. Ovo ima sigurno neku kletu. Pogledajte kako izgleda. Znači, posle ovog videa, ovo sklanjam iz svoje kuće pod hitno. Ja ne želim ovo da me gleda dok spavam. Još jedan papir koji nastavlja ovu, izgleda da ovo rečenica koja se na kraju, ima ih jako puno. Ima jako puno stvari generalno. Piše put. Šta ovo može značiti?
put. Šta on hoće mi kaže, da idem na put, šta? Probajte da pogodite u komentarima šta on zapravo meni pokušava ovde da kaže. Za sada imamo 4 reči, a jedno od tih 4 je moje ime. Sledeći ti, Xeonida i put. Šta? Pogotovo, ne znam da li treba ovo da otvoram do kraja, pogotovo zato što ima nekih stvarno odvratnih stvari. Šta je ovo? Okej, ovo je sledeća stvar, bi mi... Inače bi ova stvar bila veoma cool, ali sada mi je uopšte nije cool, čak je zapravo strašno. On je stavio ovde nekog robota koji neverovatno podseća na moj prvi video na YouTube kanalu u kom je baš ovakav neki robot kontrolisao 24 sata. To znači da on gleda moje klipove. Možda je istraživao od meni kad sam poručio ovo od njega. Ovo je baš čudno, ljudi. Pomeraju mu se malo ruke, ima neke dugmiće ovde, ali izgleda da ništa ne rade. Pogledajte sve ove stvari koje sam dobio, ima još toliko ovde stvari. A da bi nastavili s ovim otvaranjem, svi koji trenutno gledate video, pritisnite subscribe, ostavite like i uključite zvonce. Jer prvih 50 ljudi koji ostave komentar na svakom mom novom videu će dobiti srce od mene. Tako da uključite zvonce da bi bili tih prvih 50. Fuj. Šta je unutri? Ne, šta je ovo? Ja, ovo trebaju mi rukavice na... Pogledaj ovo. Beži s tim. Još se i osjeti, o moj bože, koji bolesnik mi je ovo poslao. Poslao mi je sve ove neke igračke i ovo, ali ovo je stvarno preterivanje, ovo je odvratno. Vi ne možete verujete koliko ovo smrdi, ja ne znam šta da uradim s ovim, da ga odmah bacim ili da bude tu. A nadam se da ovo nije ono što svi mislimo da jeste. Znači neću ovo, neću da diram, bukvalno. A ovo ću odmah da bacim u smeće. Šta je to? Ovo je još jedan papir, ali sad sam se skroz pogubio, pošto nemam pojma šta ovo može. Znači, ti sledeći put kad se on ide... Ti možda pročitaš što ovde uopšte piše? Ne mogu baš da skontam. Ovaj lik baš ružno piše. Nema veze, možda kada bude na kraju ćemo skontati, možda će imati više smisla kada budu bile sve reči zajedno. Okej, vidim šta je ono prethodna stvar bila, pošto ima smisla. Ovde je jedna skibidi WC šolja. Ha, možda ono ipak nije bilo pravo, zato što mi je poslao ovo kao neku foru da me zeza. Da pomirišemo ovo, možda je... Dobro, okej, mislim da ovo... Možda čak i nije vezano, ovo je možda samo šala da me zeza zato što mi je poslao ono drugu stvar. Znači ja sam toliko platio para, a on se šali sa mnom, znači prvo mi je poslao ono, a sam mi je poslao ovo. Možda ono nije bilo pravo. Moguće, mada nije baš najlepše mirisalo. Misliš da su ovo nekako, misliš da je ovo namerno stavio, da su kao povezani. Možda je koristio sprej. Da, ne znam, čulno je izgledalo, nije baš, ali ovo je, nemam pojma. Možda će mi poruka reći na kraju. Ovo je definitivno dalo svu težinu. Ovo je ogromna drvena statua. Šta ovo može biti? Gledaj kako izgleda. Kako ovo uopšte neko napravi? Zapravo, što ja ovo uopšte diram? Ovo je... Ako dao bi im neku kletvu sad posle ovog videa, znači ne mogu da verujem. Ovo dva jako liče sigurno su povezani. Ovo je bukvalno iz nekog plemena. Šta ovo treba da predstavlja? A ovo je sada već jako čudno. Ali ova stvar koja je poslednja ostala ovde je... U poređenju s ovima je najgora stvar. Ali prema što izgledam poslednju stvar, evo da vam pokažem još jedan papir. Šta piše? Šta ovde? Ne znam, ovaj lik ima odvratan rukopis. Nešto, ne to. Ovaj lik baš ružno piše. Verovatno je nešto. Misliš da će se ovaj papir sklopiti zapravo ovako kada ga naređam. Ko zna. Pošto neću diram ovom poslednju stvar, pošto mi izgleda mega odvratno, ostaje još samo jedan papir. I ovo izgleda stvarno poslednji papir. I na njemu piše više sa 3 uzvičnika. Mislim da sad možemo sklopimo poruku. Da ima 7 papira, ajde da sklopimo ovu poruku koju mi je ovaj čovjek poslao. Nešto više, okej. Xeonida. Sledeći put, dobro. Čekaj. Sledeći put. Ti. Šaljem. Nešto više, o moj bože, on ima moju, zna moje ime, dobro je da, ja ne znam, ili on ima moju adresu, šta da mi šalje, dao sam mu lažnu adresu, nisam trebao ovo raditi. Valjda ne, kako će mi on poslati nešto ako mu ja ne dam moju adresu? Ja ne želim ništa da mi on šalje na moju adresu, znači ovo je stvarno ono jezivo. Mada možda... Možda i treba da ga nazovem, da ga kontaktiram, da mi pošalje još to nešto što je spremio za mene.
pošto očigledno on hoće nešto mi šalje, napišite u komentarima da li bi gledali još jedan ovakav video. Da mi pošalje još neku kutiju ili šta god je on zapravo pripremio za mene. Subscribe ako želite to da vidite. Ali prije što vam pokažem šta je posljednje ostalo, zato što je stvarno odvratno, ajde da vidimo šta smo sve danas dobili osim ove sjajne poruke. Dobili smo neki rog, dobili smo jednu igračku Teletabisa. Ovaj rog i dalje ne znam zašto služi. Dobili smo neku igračku mačke s jednim okom, čak je malo slatka. Ovo skupoceno jaje od nekog dragog kamena koje je zapravo izgleda pre-cool i definitivno je moja omiljena stvar. Dobili smo ovaj metar, to ću zapravo možda čak i koristiti. Dobili smo ovog robota koji je definitivno povezan sa mojim prvim klipom. Dobili smo ovu loptu s facom. Dobili smo onu stvar koju neću spominjem, koju sam odmah bacio. I dobili smo ovaj WC kao WC šolju. Dobili smo neke dva drevna totema koje su definitivno ukleta. Dobili smo čaj koji ne znam da li da probam. To možda u sljedećem videu. Ne znam da li da se plašim ovoga ili da mislim da je previše cool, pošto se ova buba bukvalno presijava. Ovo isto možda košta puno para, ko zna. To je posljedna stvar. Nisam te ovo da pokažem. I ne znam ni da li mogu ovo da pokažem, pošto ovo... Šta je ovo? Puj. Ne znam da li treba ovo da diram, možda dobijem neku bolest. Baci to odmah u kantu. Ne znam. Ajde, otvori to. A, otvori ga ti, fuj, znaš koliko je lepljivo.